I ću svima sa vama tu šure, danas snijemo novi klip, prije početka, ok, bacite like i subscribe, dođemo brže od 1000 subscribera. Šta danas radimo, gdje danas idemo? Idemo za taj Rolex, bre! Idemo da kupimo ovaj prvi, znači, sat ikada, nikad sad ovdje sam nosio. Sada kupujemo Rolex, zaradilo se para, ima se od YouTube-a, hvala vam puno za to. Znači, idemo za Rolex, idemo za Rolex, znači moram i ovaj šešir da ponesem, pare su tu, bajo. Para se ima, pare nisu problem, para nema, dao ih za Rolex. Znači, idemo danas da kupimo Rolex, moraš reći da stavim, da me ne pokupe odmah Rolex kad ga kupim, bre, doće ga bana majica, 100 evrića, šešir 200 evrića, Rolex 1000 evra, idemo za taj Rolex. Znači, sad su me zvali iz Njemačke, stigao jedan kombi tu, znači, privet, crni, potamljen, ovo onda, da vidim da li mogu da ih snimam, ako ne mogu da ih snimam, ali, ako njih ne snijem, snimat ću Rolex sigurno, znači, imamo da se da, ono, unboxing, znači, bit će haos, znači, Rolex sam je kupio pravim parama, nisu fake pare, nisu fake pare, bar, nisu fake pare. Ali se, znači, idemo ozmijem, uzmemo taj Rolex, 1000 evrića, lagano dajem za Rolex, ili da kupim dobar sat, ili da ne kupujem fake satove, pošto ja nisam fake, ja sam original, ja sam Šure GX. Okay, gamer X recording, idemo, čus, ajmo za Rolex. Idemo bre, lagano za Rolex. Rolex me čeka, tu je, neće da pobegne. Znate što je dobro Rolex, kad je vrućina ovakva, nosite ove šešire. A sad kad uzmem Rolex, znači bit će hladno, bit će hladno, nema vrućine. Obećavam, znači bit će bomba. Bombastik, Šure fantastik. Kupio je Rolexa, wow, wow, bombastik. Okej. Okay. Ovdje mi je vila s apartmanima. Znači, i do toga ćemo doći. Kupio sam Juga, svi ste vidjeli sam kupio Juga. Znate kako se kreće? Kupi se Jugo, od Juga stižemo do Rolexa. Posle Rolexa može neki Lambo dođe. Samo je pitanje vremena. Pitanje vremena. Prelazim ulicu. Kakav gaser, najjači sam života, mislim sad nisam najjači, sad nemam Rolex, ali sad kad ga kupim, onda ću biti najjači. Znate li prije su ljudi, ja šetam kroz grad, svako traži sa mnom sliku, sad ću ja biti ljubomoran, pošto kada prođem Rolexom, svako će slika sa Rolexom, neće sa mnom, jebi ga, život nije fair. Fuck the police, Šure go to buy a Rolex. Ok, engleski mi ne ide dobro, ali ova ruka mi je dobra za Rolex, sigurno. Ok, znači idemo na pumpu. Dakle, stigao sam na pumpu, tu su mi kazali jebem ti kamion, svaki moj video mora kamion da prođe. Kazali su mi na pumpu će sada stignet za nekoliko minuta, uzimamo, znači preuzimamo Rolex. Srećom policije nema, znači meni je strah policije, ali mi je strah da mi ne oduzmu Rolex, 1000 evra, toliko moja glava ne vredi. Sada ću da imam dve glave, jedna glava ovde, a druga na ruci i kapira šta neka priča. Mislim, vi ne možete da kapirate, niste vi iz geta, ja sam iz geta, ja to kapiram. Kada budete ko Šure iz geta, sve će da vam bude jasno, sve. Ali ovako te... Ne znam što je ova velika gužva. Ili se ljudi vraćaju sa mora, ali mislim da nije. Mislim da su se svi skupili da vide moj Rolex, 100%. ne može to svako da priušti. Nije svako Šure, da Šure biti lako, bio bi Šure svako. Ali nije, nije, Vi motate bukste, ja motam sarme, nismo isti, nismo isti. Ja kada sam trčao, vi ste polako šetali. Vi sada trčite, a ja šetam lagano, pošto znate što? Sam ja, kad sam trčao, ja sam tada radio i zaradio i sada imam da kupim Rolex i mnogo, mnogo toga. A vi ste tad šetali i igrali igrice. No da, brat moj sa motorom. Znači, ovaj rešio mi pokupi Rolex. Ne možeš, brate, brži sam. Priča što su me svi u školu zezali, znači maltretirali me. Kazali su, Šure, brate, nećeš nikad ništa da uspiješ, znači, brate, propao si, nemaš ni za patike da kupiš. A, gde sam sada, a? Gde sam sada? Sada sam na pumpi, 2020. godine nisam imao ništa, 2024. Sada imam za žvaku, brate, imam za Rolex, koji će sad mi sija na ruci. Ako stigne, ako ne stigne,
ništa, vraćamo se 2020. godine, da opet se trudim i da snimam. I vi se trudite, snimajte, imat ćete za sve. E, kupio sam Jugo benzinac, 1.1, mala potrošnja, ali najviše će da me troši ovaj Rolex kada sad uzmem. Znači, ima svako da se kaže, ono, da se obrće za mnom, e. Sve na meni BBS, skidi se da snimim te, vrum, vrum, manije, to radi najbolje, vrum, vrum, manije, mate bra, manije, po, po. E, mala, si došla ovdje da mene gledaš, da gledaš moj Rolex. Ako si došla da gledaš moj Rolex, e pa ajde, idemo. Kupio sam Rolex, ljudi, stigo je života. Najjači sam. Evo ga, kako je zapakovan, šta je ovo? Je li ovo droga? Prije će neko pomisli da nosim za sobom drogu, ne Rolex. Šta je ovo? Ovo Rolexa vidjelo ni? Oni me zajebali. Stavili mi neke palome, sigurno. Uf, mnogo sam čekao, ali sam i dočekao. Rolex je ovdje, spakovali su ga kao da je od zlata. Ali on nije od zlata, on je od dijamanata, Od pravih dijamanata. Ko ne vjeruje, vidit će. Ko ne vjeruje, vidit će. Idemo sad kući da ga otvorimo. Prvo ćemo ođi da odemo, sad kupimo neki sok. Nešto slatko da se to prosvete, ge ljudi. Stalo mi još 20 centi, šta da se radi. Znate kako ide priča? Ima se za Rolex, nema se za sok. To je taka priča, to je vam iz geta. Ne razumijete vi to. Vidite, ova gurana ima šeširče kao i ja. Stoga sam je kupio, reklama. Kupite šešire u gurana markete, ako to postoji. Ako ne postoji, ništa, nećete ih ni kupiti. Ja ne znam od čega već su. Strawberry, jagoda. Passion fruit, kinesko voće, vidite, opet se ima para. Jel možete vi kupiti vaše markete kinesko voće? Ne možete, pa ja mogu. Sam rastao u bloku, ghetto life, boom boom, voyage, šure. Mjau, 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 mau mau, oh, mjau. Mjau. Ajmo još. Mrnjau. Ne otkrenu o kakvom se Rolexu radi, ali vi ćete to da saznate u nastavku ovoga klipa. Tako da ostanite tu, idemo da vidimo koji sam Rolex uzeo. A ja znam koji sam uzeo, sam najbolji, najjači. Ovo ni baka prasa ne može da ja kupi, bre. Ono su sve fake što on daje onim drugima. Šta mislite da ima toliko para da dili one iPhone i Rolexe? Ma beži tamo, Ja jedva skrpi da kupim ovaj jedan, a on tamo daje 10. Pa jeste realni, nismo u GTA, Vice City-u, ovo je real life, Sam Rolex, da je dušman, crknite sada, hejteri, crknite, plačite, ima se, može se, je li vam krivo, pa meni je krivo, što niste se trudili kao ja, da ste se trudili, sad bi imali Rolex, ali ga nemate, nećete ga nikad ni imati. Osjećam dobro. Gdje mi je Rolex? Evo ga! Stigao je bre. Šta je, hejteri? Neki problem, a? Nemate Rolex? Nećete ga ne imati. Okej, prvo ću da uzmem ovaj mali nož da otvorimo polako, da vidimo čemu se ovdje radi. A ovo mi je veće, trebam neki manji. Daj mi ovaj. Evo već moš. Ovo već. Moš. Cepaj bre, otvaraj. Alo bre. Kako se otvara pravilno Rolex? Poteži, što je ovo? Ljudi, ja čisto sumnjam da je ovdje Rolex. Šta je ovo, lepe li trake je vote? Sam naručio kilo trake, no kilo Rolexa. Ajde bre, jebe. Evo ga. Aha. Bela kutija. Ja vam se ovo pravi Rolex, šta je ovo? Smo otvorili Rolex, imali smo malo tehničkih problema dok smo skinuli ovu traku. Rolex je tu bre! 1000 evra na Rolex! 1000 evra, gledajte! Rolex 1000 evra! 1000 evra, made in Rolex!
Je li fake? Nije fake. Je li ovaj opis fake? Nije fake. Ovo je original. No polako da ga otvorimo. Gledaj sad ovu priču. Gledaj ovu pričicu, baj. Opa, a? Alo! Dobili smo čak i ove kartice da moramo da čuvamo. Znači, ovo je garancija da Rolex važi 100 godina, pošto je tvrd kao kamen. Aha, šta ovde piše? Pa dobro, čeka. Piše Rolex, pa su prekrižali, napisali su Rolex. A dobro, šta, dešava se, šta, može svako pakovanje dešava neka mala greška, šta. Samo su natis malo pogrešili, pisalo je Rolex, sad je Rolex. Dobro, Lex, to vam je novi naziv za te nove iPhone, znate. Sad sam ja Lex, Lex čina. Šalim se, idemo, znači Rolex, Slušajte zvuk, slušajte zvuk. Čujete zvuk? Dođi vamo ti, Da vidiš ovo je Rolex, hoćeš? Poluči na 1000 evra, vam. Alo, alo, alo! Halo, bre, ko to ima Rolex? Halo, ko to ima Rolex? Ču, neko me zove. Halo? Policija, hoće da mi uzmu Rolex? E pa ne, vidi čuku, alo, basto, vidi čuku. 1000 evra na Rolex, a posle šule nema para. Pa šta me zezaš, koliko je Rolex? Jel 5 evra, 10, nisam ga kupio na pijac, bre. Gledaj kako, pravo zlato. Taj miris, osjeća se, to je pravi Rolex. Čekaj, vidi. Nešto sam se oznojio. Mramic, ne treba, imam Rolex, bre, ne moram da se znojim više. Očistim Rolexom, znojio odmah, bre. Gledajte, kaki dijamanti, kako zlato. Sad ćemo ih stavimo na ruku. Molim vas, pažnju. Ajoj, kao se će. Gledaj. Tresu mi se ruke, ljudi, života. Tresu mi se ruke. Neću ovdje spadnem. Ne, a ovo ljudi, na Rolex ne može. Mene ljudi, ba Rolex ne može. Znate što mi ne može? E pa može! Alo bre, na meni sve je vredno, vredno. Počnemo od glave, završimo do majice i do Rolexa. Vidite kakva čuka, Znate kako sam stigao do Rolexa? Prodavao sam paprike, prodavao paradajz. Kupio juga, prodao juga, zaradio za Rolexa. Idite mojim tempom, znači paprika, paradajz, jugo i Rolex. Znači original 1000 evra, brate, znači papiri su tu. Sve je original. Gledaj, tako smo dobili karticu. Evo, dobili smo čak karticu na kojoj piše... Evo ga, šta piše? List, garancija. Karta neka. Znate li kakva karta, Karta za Rolex koju vi nećete imati, hejter, da li ste me čuli? Milko, da vidim koliko je sati. Čekaj, pa ja imam Rolex, mogu tu da vidim, Ti mi ruku, ljudi, ne mogu da ustanem. Težak mi je ovaj Rolex na ruci, znate, ipak to je 1000 evra i onda ne mogu puno da ustanem. Gledaj ko teško, opa, ne mogu da ustanem, bre. Strašno, I da li ovo vaš... Kuc! Došao Rolex, alo, šure Rolex, novo, Ništa ljudi, to je to. Se tiče ovoga klipa, ako ste želeli, ostavite like, subscribe, ostavite član Geeks Tigro, najveći stručnjak na Balkanu, a mi se vidimo neki sljedeći video. A do tada, berite paprike, jedite boraniju, kupite juga, onda prodajte juga, onda snimajte za YouTube da imate za Rolexe. Za Rolex, gledaj kako sušti, kako mašem. Zdravo komšija, kako si? Da li znaš koliko je, a ništa, ima Rolex, znam koliko je sati, znam, Joj, kakva pričica, Izrastao je u getu, Geto live, brm, kupio sam Rolex, Nema se možda za sok i kiflu, ali Rolex je na ruci. Rolex na ruci, dođi mala dolje se spusti. Da ti šure kaže šta ima na ruci, I šta je najljepše u životu što možete da vidite? To je ovo, gledajte. Al original, sve se nema, stiglo se do Rolexa. Pa vi se posle ne trudite, kažite od YouTube-a nema para. Šta je ovo? Šta je ovo, bajma?
Tako da, ajde, a čus od mene i Rolexa.